Upravljala sam najvećim putničkim avionom na svetu da vi ne biste morali. I još uvek ne mogu da verujem da je kapetan imao toliko poverenja u mene da me pusti da pritiskam sve ove dugmiće. Na svu sreću, ovog puta nije bilo rizično jer sam se nalazila u simulatoru Emirates Airbus 380 aviona u Dubai Mallu, gde svako može da postane pilot na neko vreme. U simulatoru možete da birate u koji od svetskih gradova ćete leteti, kao i kuda želite da ide vaša ruta, čak i vremenske uslove u kojima ćete leteti. Instruktor vam objasni gde se nalaze kontrole i šta čemu služi, i dok letite imate priliku da doživite pogled iz pilotske kabine. Ja sam kao pilot imala kompletnu kontrolu nad simulacijom i boga mi uopšte nije lako i sve vreme sam osjećala pritisak da sletim kako treba. Ako ste od onih koji igraju igrice sa simulacijama leta, ovo će vam biti mnogo lakše. Međutim, za mene je jedino bezbedno reći da bi moj avion definitivno imao prinudno sletanje. Nema veze, važno je da sam se dobro zabavila, a vi mi pišite da li biste želeli da isprobate ovako nešto.